I dobije se taj jedan apsurd zaista veliki, da jedna ozbiljna izdavačka kuća kao što je Axel Ringier, koja i drži Bild, Welt i tako da, tako dalje, u jednoj maloj zemlji kao što je Srbija, baca kompletan tiraž jednog nedeljnika u jednom danu, objavljuje ga u drugom danu u drugačijem obliku, makar što se tiče naslovne strane, a sumnjam da bi to mogli da rade u Nemačkoj sa Bildom i Weltom. Mm-hmm. Znači da je ono, ne znam, nekako ta situacija što je prilično Jupiteru, nije prilično Volu u ovim našoj ovdašnjoj, jeli, javnosti i medijima jednostavno nije dobra. Ako postoji neki standard koji se primenjuje u Nemačkoj, taj standard mora da se primenjuje i u Srbiji. Šta god da je na naslovnoj strani, naslovna strana se ne zabranjuje, ona se ne povlači iz prodaje. Ako ima problema, izvolite pa se izvinite, ko se osjeti uvređenim, ali to nikako ne može. Da li onda možemo da povučemo i da razgraničimo da li je, kako Udruženje novinara Srbije saopštilo, reč o aktu cenzure kojom je izdavač suspendovao pravo uredništva na samostalnost uređivačke politike, ili s druge strane saopštenje Ringiera da je reč o naslovnici koja je prethodno bila najavljena, odnosno koja, da je ta prethodno najavljena naslovnica neprimerena u zemlju koja je premijer ubijen? Ako je neprimerena, izvoli sutra saopštenje i kaže izvinjamo se. Uh-huh. Grešimo, pogrešili smo i tako dalje, ali nema ovo. To ne postoji. Ako ne radiš to u Nemačkoj, nemoj to raditi u Srbiji. Jasno. Znači, ako si taj informativni McDonald's kao što jesi, onda ima Big Mac da bude svuda isti. Dobro poređenje.